Koliko imate plastenika? 4 su ukupno. Koliko plastenika grejete? 3 su pod grejanjem, jedan je bez grejanja, mada ove godine planiramo da i njega pustimo. Ovo je zaista veliki posao. Na prvi pogled, ovako ljudi, mi nismo mnogo upućeni u proizvodnju cveća, ali mogu da vidim da ovde zaista mnogo, mnogo toga, pre svega jako lepo, ali zahteva da se radi, jel tako? Ko sve ovde radi? Imamo puno posla, radimo ja i suprug i svekar. Tokom cele godine čuli smo malo pre Oliveru da za vas posla ovde ima. Da, cele godine radimo, u suštini bukvalno 365 dana. Na pijaci smo, plasiramo robu 3 meseca, ali ostalo vreme proizvodimo. Da li prodajete i van našeg grada? Pa dolaze nam i sa strane, iz Bugarske, imamo dosta mušterije, Dimitrovgrada, Bele Palanke. Znači tu ste u okrugu, što je važno sigurno. E, ono što takođe meni zanimljivo, recimo, gde nabavljate sadni materijal? Imate svoje dobavljače, saradnike, je li tako? Naravno, to je sa strane uzimamo, nije i da kažem tu iz našeg okruženja, ali uzimamo uglavnom reznice i semena za pojedine biljke. I onda sami proizvodite, što je takođe veliki posao. Inače, uloga savjetodavne stručne službe je svakako velika kada je reč o proizvodnji, da vam pruže pomoć. Naravno, svaka pomoć je dobro došla. Vi ste iskoristili pomoć Helpa, ako se ne varam. Jes. To je upravo, znači da se... Da, jako smo zadovoljni. Grejanje je uvedeno pre 4-5 godina. Oni su nam tu pomogli. Dobili smo kotao. Ostalo je bilo naše, ali to nam je bila jako zahvalni smo toj pomoći. Jel se može od ovog posla živeti? Naravno, ja uvek kažem da da posao ne ide, ne bi ga ni radili. A ovako uložimo dosta i truda i rada, ali se nadamo i uspehu.